staje skuplje. Oprostiti prevaru ili osvetiti se. Bračni trougao. Radnim danima oko pola dva. Poštovani gledalci, nastavljamo jutarnji program u potpuno prilagođenom sadržaju ovoga jutra. Sa nama će u narednom satu biti gospodin Milan Dobromirović ispred redakcije Informera. Hvala vam što ste sa nama, dobrodošli. Sa nama je gospodin Srđan Barac ispred Centra za društvenu stabilnost. Dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo, naslovna strana Informera u znaku dana žalosti. Zbog užasne tragedije na Kosovu i Metohiji, oni su naši kosovski junaci. Evo imena: Igor Milenković, Bojan Mijejović, Stefan Nedeljković. Jedno ime fali. Jedno ime još nije saopšteno, da. Govore i članovi porodica, bio si najbolji tata, najhrabriji, uhapšeni Srbi, već osuđeni za terorizam. Izjava predsjednika Vučića da KFOR treba zaštiti srpski narod. Međutim, iz Brisela dolaze izjave da sve treba prepustiti kosovskoj policiji. EUX i nije kontrolisao ovu akciju. Ovakve akcije se kontrolišu od međunarodne zajednice, što na severu gde albanske specijalne snage i nemaju pravo da... Pa se postavlja pitanje šta su tamo uopšte i radili, ali to je samo jedno u nizu pitanja na koje još uvek nemamo odgovor. KFOR i EUX su posmatrali nemo dok pucaju na Srbe i dali su znak posle smrti albanskog policajca da je lov na Srbe dozvoljeno i da mogu Srbe slobodno da ubije. Kušti ima odrešene ruke. Te odrešene ruke on već ima neko vreme. Od početka godine pa do danas se desilo... Ali izgledamo da je pod sankcijama, da je presmeno, sećamo se one izjave Eskobara, bit će zajedno srpske opštine sa Kurtijom, bez Kurtija, mi smo očekivali da će biti smenjen. Pa očekivali smo ili da će da napravi ZSO ili će da bude smenjen, ali očigledno nema nijedan drugog. Tako je bio i pristao u Briselu. Ali pritom Priština nije pod sankcijama. Sama Evropska unija kaže da to nisu sankcije. Juče je stano rekao, to je drugarska opomena bila, nikakve sankcije. Ne treba ni da se ukidaju. Srbima treba uvesti sankcije i uvesti vize. Priština nije pod sankcijama. Da je Kurti pod sankcijama, on ne bi mogao da ode iz Prištine. On ide svogde. Je li bio pre 10 dana u Briselu da sluši dijalog? Kao tobože, zabranjeni su mu kontakti sa zvaničnim. Pa ima kontakte. Ima kontakte. Ima, bio je i sa Šoleom, bio je sa Eskobarom, bio je sa Lajčakom, bio je sa... Ali govori se da ovim zvaničnicima tu ide Vljosa Osmani. Eskobar nije zvaničnik. Mislim, to je sve šarana laž. Poenta u ovome je što Kurti može sada da radi sve što on poželi, sve što hoće i nikoga neće sprečiti. KFOR koji je nadležan da štiti bezbednost svih ljudi na Kosovu i Metohiji, uključujući i Srbe, svoj posao ne radi. EULEX ne radi. Pa Petar Stano je juče izjavio, portparol Evropske unije, juče izjavio da će EULEX i KFOR da pomognu takozvanu kosovsku policiju ukoliko ona to zatraži. Celokupnu istragu onome što se desilo. Ali sjećamo se onih barikada. Sjećamo se Srbi kad su mirno protiv, kad su sedeli, kad su bili goloruki, kad su se tukli s kordonima, kordon uhvati Srbina i da ga albanskoj policiji. E pa tada KFOR radi posao. A oni rade u sad dejstvu. Ali Srđane, mi imamo situaciju da možemo govorimo o detaljima, ne znamo sve šta se dešavalo, ali da su posljedice katastrofalne. Ovo što se desilo, ova nameštaljka, ova igra, to je obaveštajna igra, ko zna ko je ovo smislio, kako je to urađeno, da su neke srpske usijane glave uletele neoprezno u ovo, ali praktično srušena je politika Srbije koja je počela da daje rezultate posle govora predsjednika Vučića u Ujedinjenim nacijama. Iako je njemu tad već predočeno da će skupo da ga košta taj govor koji je iz duše, koji je rekao ono što se dešavalo ovih meseci, ovih godina. Pa možemo reći da je takva politika koja je davala rezultate narušena, nije prekinuta i ja ne bih rekao da je zaustavljena. Može reći samo da je narušena, jer ovo je sad argument koji će oni zloupotrebljavati. Ovo je argument za sve.
oni će sad ovaj argument da zloupotrebljavaju. Ovo je nesrećan događaj i vrlo je dobro što je predsjednik odmah izjavio i saučešće i porodici poginulog policajca. Kao što i mi kažemo da je ovo kosovske policije, nacionalna žalost. Ali nismo čuli sa druge strane. Ne samo zbog ubijenih Srba, nego i Albanaca, koji su građani Srbije. To je nesreća, to je tragedija. I nismo čuli s druge strane da se izjavljuje žalost i saučešće porodicama ubijenih Srba. Ne računaju. Koji su ubijeni i treba da se sprovede da li je prekoračena sila, da li je tu bilo prekomerna upotreba sile. Mi ne znamo da li su oni uopšte bili naoruženi, da li su oni bili deo ove ekipe. Pa i ukoliko su bili naoruženi, postoje pravila službe, kada i u kom slučaju se koristi. Videli smo snimak, oni voze hitnom pomoći i puštaju Srbe da umru. To smo čuli snimke kako su tada pružali pomoć, ali opet pričamo o tome, ako su koristili snajper, zašto su snajperi upotrebljeni? Postoje pravila službe koja nisu nepoznata, pa čak ni pripadnicima kosovskih bezbednostnih snaga ili kosovske policije, koji su univerzalna međunarodna pravila službe, kada u kom trenutku se upotrebljava vatreno oružje i kada je dozvoljeno upucati drugo lice. Znači, nije svako ko nosi oružje meta da se odmah puca i da se to uputi hitac, smrtonosni hitac. Postoje razlike da li će se upotrebiti hitac koji treba da destabilizuje, da kažemo, osobu koja ima oružje, a kada se koristi hitac koji treba da bude smrtonosni hitac. To se nadam da će ipak međunarodna zajednica istrajati i ispitati tu situaciju. Ali želim da kažem upravo ovaj deo. Znači, to sa detalje u kojima mi ne znamo. Mi imamo samo fragmente koje smo saznali i iz njih tumačimo da je bilo svakako prekoračenje sile. S druge strane, imamo fragmente koji govore da nije pružena pomoć koja je morala da se pruži, što je opet skandalozno, ali imamo i druge činjenice koje govore da je naše državno rukovodstvo dobro odreagovalo jer odmah izrazilo saučešće. Da je naše državno rukovodstvo to dobro radilo govori i na temi, najvažnijoj temi, a to je upravo politizacija ili stvaranje narativa. Kada pogledam, ja sam se plašio međunarodne štampe i nije tako loša međunarodna štampa kako sam se plašio. Kada čitamo Guardian, CNN, Sky News, pa ne znam, ne nabrajamo, Deutsche Welle, većinu svetskih sam pogledao, nije bilo tako crno kako uglavnom bude. I negde kada čujemo... Nije, a gore su izjave u Beogradu ili... Možemo čuti tako je, nekih izvaničnika, nego što je bila štampa. Srbija je izgubio uce na severu Kosova. To su naslovne strane nekih medija. Ali isto, recimo, u nemačkoj štampi se pitalo da li je Evropska unija izgubila sposobnost, što mi ovde odavno već govorimo, da je Evropska unija izgubila svaku kredibilitet i sposobnost da moderira ove pregovore i ovaj dijalog, jer videli smo, doživjela je poraz na terenu. S druge strane, uglavnom su isekli taj deo gde je predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić izjavi saučešće, pa onda govori sve ono što se desilo. Znači, to je važno da objasnimo, jer mi smo opet nastavili tu politiku koja je davala rezultate, jer samo kroz tu politiku možemo do naših nacionalnih državnih interesa. Kao da je Kurti bio u knockdownu, kao da je ovo bilo... A Kurti sad na ovaj način će pokušati, tako je, da zloupotrebi ovu argumentaciju ovog događaja. S druge strane, mi moramo da insistiramo principijalno na podsjećanju da šta se sve dešavalo 90. godina, šta se dešavalo, Adem Jašar je bio borac za slobodu, je li tako? Pa Adem Jašar je možda više ubio Albanaca nego što je ubio Srba. Bio je klasičan kriminalac, drumski razbojnik. I u jednom incidentu sa srpskom policijom je ubijen, je li tako, da i većina njegove porodice. I svi su bili naoruženi i nisu želi se predaju. I imali smo pregovore gde je razgovarano. Ovde nije bilo, ovde je pucano sa snajperima. Znači, ovde je bilo... Ne, on je ubio i svoju rodbinu i koji su hteli da se predaju. Svi koji su hteli da se predaju. Znači... Mi smo imali taj događaj koji je iskorišten na kraju da on bude veliki borac za slobodu. S druge strane, sada niko ne govori o svemu ovome što se desilo u prethodnom periodu, a to jeste da ti Srbi više nisu mogli da trpe teror. Nije, ali su mitologizovani. Evo recimo, aerodrom Slatina u Prištini zove se Adam Jašar. Nikad ovi intelektualci u Prištini, oni se smeju tome. Kaže, on nikad nije letao avionom, aerodrom se zove. On je bio drumski seoski kabadahija. Čak su hteli pozorište u Prištini na zovu Adam Jašari, iako on nije ni znao šta je... Pesme smo spevali, ali šta je zanimljivo, Mariću, čak i u klubovima u Prištini, možda gledao sam neke snimke gde ima situacija gde mladi skandiraju njegovo ime, gde se u klubu peva njemu ta pesma koja je spevana. I on je pretvoren u jednog nacionalnog heroja i osobu koja se slavi i
o kojoj se mnogo priča, iako je činjenica da je on bio stogašti Kavadahija, drumski razbojnik ili klasičan kriminalac koji se bavio kriminalom i koji je zbog svojih kriminalnih aktivnosti u stvari bio ubijen u obračunu sa policijom. E sad, s druge strane, takav narativ pokušava se stvori ovde, da su predstavnici srpskog naroda koji se ne bave kriminalom i koji nisu kriminalci i koji pokušavaju da se zaštite od terora, pokušavaju se stvoriti kao kriminalci, da u stvari oni samo sprovode zakon i to onda čujemo i u Beogradu, čujemo od opozicionih lidera. To je opasno. Dok je evropska štampa donekle ostala uzdržana, što je dobar signal, znači da je ova diplomatska aktivnost dala rezultate i to znači da moramo nastaviti sa jednom takvom agresivnom diplomatijom, ako možemo reći agresivnom, jer moramo biti agresivni da se i naša istina čuva. Juče je predsjednik, ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, gostov na RTS-u i on je praktično izneo neka saznanja do kojih su naši državni organi došli. Predsjednik Vučić, verovatno se posle onog prvog obraćanja obratit će se ovih dana, iznećemo mnoge stvari za koje ne znamo. Mi sad pričamo na osnovu novine, na osnovu društvenih mreža, ništa mi više ne znamo osim onog što smo prošli. Evo da vidimo šta je. Da, ali evo da vidimo i kakve je izjave davao ministar Dačić. Za početak rekao je da je Kurti kriva, kasnije je komentarisao i sporni snimak. I sada imamo ovaj snimak. Da čujemo šta je to što je on rekao. Koji je ministar unutrašnjih poslova Prištine juče pustio. Da kažu da neko to uvozi sa strane, a znate kad 700-800 boraca OVK dođe iz Albanije preko Košara na Kosovo, onda je to borba za slobodu, razumete? E sada, s druge strane imate ove patriote, takozvane sa druge strane koji govore, svodi se na to, pa čak i ovi mešaju te teme, Vučić je sve svalio na Srbe, sve Kosovo. Znači sada, s jedne strane, mi smo ti koji smo organizatori, odnosno Vučić, a s druge strane, mi smo se sada odrekli od toga i prebacili sve na Kosovo. Mi podržavamo naš narod na Kosovo i Metohiji. Mi se borimo za mir. Borimo se za njihova prava. Nećemo dozvoliti da dođe do dalje eskalacije svega ovoga, da ne bismo imali plamen koji ne može da se više zaustavi. I učestvovat ćemo dalje u pregovorima. Ali ovo je zaista bedno da se na ovakav način pokušavaju na račun sopstvene države, znači kao da se želi dokazati da su zaista Srbi teroristi koji su u svemu tome učestvovali. Prema tome ja samo mogu da kažem da mi treba da budemo dovoljno pametni, a licemer je srednje ime i međunarodni. Licemer je poznato i od strane međunarodne zajednice i od strane opozicije, jer znate, oni kažu, ugrožava, ovo je napad, kaže, na Kosovo. Napad na teritorijalni integritet Kosova. Pa čekajte, o čemu vi pričate? Kosovo nije priznata država. Ovo je bio napad na teritorijalni integritet Srbije, koji ste vi svi pomagali 90. godina, formirajući i oslobodila takozvane oružane formacije. I sada govorite o tome da su se sada neki naoružani Srbi, ne, OVK je bio, znate šta je bio OVK? OVK je bio za mirni, kao gandijevski protest, jel da? A čuli smo ministra spoljnih poslova koji je upravo obrazložio tu situaciju, koliko je opasno što ako evropska štampa ne koristi takvu terminologiju, a koristi prezenciju u Beogradu, jer to nije dobro u spoljnoj konotaciji. Da. Evo pogledat ćemo i sve ostale izjave do kojih smo uspeli da dođemo. Ministar Dačić komentariše i snimak, ali govorio je kasnije i o samim formacijama. Mi ćemo i snimak pogledati. I taj famozni snimak, evo neka... Da, da, bit će spreman uskoro. Dragana, da ne zaboravimo samo. Možemo mi da pričamo sada što hoćemo. Mi smo ovo osudili. Ali ne smemo da zaboravimo. Svi u Srbiji, jedini krivac za ovo što se desilo i glavni krivac je Kurti. Jer da nije bilo ovakve politike Kurtija, ne bi se do ovoga ni došlo. Zato mi tražimo da KFOR preuzme bezbednostnu funkciju potpuno na severu, gde nema Albanaca, gde pričamo o srpskim opštinama, i da se time izbije mogućnost svakog sukoba. Razumeli smo, razgovarat ćemo još svakako. Da. Evo, vidjeli smo izjavu. Znači, mi od jutra razgovorimo. Ovo je predstavljeno kao nešto van pameti, kao Srbi su napali srpski manastir.
Albanci brane srpski manastir od Srba. Ovi su uleteli tamo, zarobili ove hodočasnike, monahe, igumana, drže. Oni su prišli ove talačka kriza. Kreće sva ratna mašinerija da oslobađa monahe. Znate za izjavu Svečlja, za BBC, oni čuvaju Srbe. Njihov zadatak je da se svi građani... Da su ovi neidentifikovani teli da pobiju Srbe. To je sve... Ali tu je zanimljivo, taj narativ sa manastirom ide na britansku stranu. Ališa Kemps je rekla da se oružje čuva po srpskim manastirima, da se prevozi hitnom pomoću, kao i ovaj ubijeni vozač hitne pomoći. Sve što je ona rekla, ovo je ostvarivanje u praksi... To je zato ljudi misle da je ovo neka obaveštajna igra. Britanci su majstori za ove operacije. Pa dobro, ali stvarno ide na njihovom narativu s obzirom da sad kada vidimo manastir, pa su oni ušli u manastir. Mi ne znamo odakle je ovo oružje. Da li je to, ovde ima oružja da se naoruža sve. Koje je Priština prikazala kao... Mi ne znamo odakle je to. Gde je to oružje? Si videli to oružje? To je celo kupno naoružanje specijalnih snaga Kosova. I to Srbi imaju. Pa to je KFOR-ov oružje. Ste videli vi ono? Pa dajte ljudi. Ne, to je oružje u Prištini, a ne u manastir. Pa to je za pitanje šta su oni prikazali. Oni sad vode obavešteni rat i pokušavaju sad svoju poziciju koja nije bila tako dobra da poprave. Dosta se manipuliše sa ovim snimkom koji je sniman dronom. Je li imamo mi? Dobit ćemo malo kasnije snimak dok prođe kroz montažu. Ali imamo izjavu Ivice Dačića o snimku i Ljiljane Smajlović. Imamo i gospodina Dačića, naravno i gospođe Smajlović, a kasnije ćemo čuti šta je ministar rekao o formacijama i ubistvu Srba snajperima. Šta piše u rezoluciji 1244? Da se rasformiraju sve nelegalne formacije. Šta su oni uradili? Oni su samo njih pretvorili u legalne, takozvane legalne formacije. I? Znači, to bi bilo sad kao da smo mi rekli u redu, neće više postojati policija naša, ali će sada oni svi da odu i da budu neka kao paralelna. Pitanje teritorijalnog integriteta i suvereniteta Kosova ne postoji pre nego što se postavi pitanje teritorijalnog integriteta Srbije. To je suština. Izvinite, ja samo moram da kažem, meni se ne sviđa čak ni ovo izjednačavanje. Sad oni su ubijali policiju, pa mi ubijemo policiju. Čekajte, oni su ubijali šumare i policiju u zasedama koje su im postavljali s namerom da ih ubiju. Ovde, ja pokušam da se shvatim što se ovde desilo. Ovde je, dakle, prikupljena ogromna sila. Ja pretpostavljam da predsjednik Vučić zbog toga na tome insistira što smatra da je tu trebalo da interveniše, ne znam, KFOR ili da mi bude neko da bude obavešten. Pa to vas pitam, što je sve sporno? Znate šta, kada se to desilo, ako je bilo takvih, ako je obično, kada se tako nešto desi, obično se čeka intervencija KFOR-a. Ili su oni svedoci, prisustuju tome, čak je bilo... Ne znam mi šta se ovo desilo. Da li su Srbi hteli da organizuju barikade, da je neki protest povodom ovih hapšenja, pucnjave, ubistva? Početna informacija jeste bilo da dva kamiona su preprečila put. Da, da je to početak. A od toga je predstavljeno kao neki treći, četvrti, peti srpski ustanak. Došle neke trupe iz Beograda. Nije predstavljen kao ustanak, nego je Kurti poslao policiju, svoju policiju, takozvanu, sa dozvolom da ubijaju. Do sada na svi ovim protestima, mirnim protestima Srba, bili su i ovi njegovi nazovi specijalci, ali su bar bili mirni. Čekaj, to nisu neki ljudi odavno došli, ko zna odakle. To su meštani. Pa to su ljudi koji više nisu mogli da trpe. Ali, nažalost, mi smo došli do prvih žrtava. Koliko govorimo? Duže od godinu dana. Od prošlog avgusta, ajde, kad smo ušli u ovu krizu, govorimo da je pitanje dana, sata, kada će doći do prve žrtve. Prva žrtva je došla, to je bio pripadnik albanske nacionalnosti, ali druga, treća, četvrta su pripadnici srpske nacionalnosti. Ali ovih meseci, ove srpske žrtve, to se ne računa. Kao što se i sada ne računa. Nije bio smrtni ishod. I sad se desio prva žrtva sa smrtnim ishodom je bila albanske nacionalnosti i to sad iz koje namenja stvari. Čak u Prištini nije objavljeno kako taj čovek
ubijen. Mi ne znam da je ubijen s leđa. I njegova porodica je izjavila da poziva na smirivanje. Najkorektnije je... Njegova porodica je izjavila da poziva na smirivanje. I da poziva Kurtija da specijalne napuste i da ide ka miru. I da dođe do eskalacije. To govori o tome da ljudi koji žive, bili oni albanske nacionalnosti ili oni bili srpske nacionalnosti, su taoci politike Albina Kurtija, koja je u stvari stvorila sve ovo. Koliko? 400 napada. Koliko je bilo 26. Koliko je ranjenih Srba bilo do sada? I sad smo imali prvu žrtvu koja je bila albanske nacionalnosti, koja je, nažalost, imala smrtni ishod. I odmah zatim smo imali tri, ili sad vidjet ćemo da li će biti, nadamo se, samo tri smrtna slučaja. Četiri. A govori se da se nalaze još mrtvih tela. Znači, saznaćemo sigurno na koliko ćemo na kraju ostati i nadamo se će ostati na tome. A čemu? To je sve politika Albina Kurtija koja je u stvari dovela kroz ovu pripremu sve ovo što se desilo. Ovo je nužna posledica ove Kurtijeve politike koja se već godinama vodi. To je moralo da eksplodira jednom. Nažalost, logično. Taj balon da eksplodira jednom časom. Ali meni je neverovatno da još niko iz međunarodne zajednice nije izjavio bar saučešće srpskim porodicama. Jer ispada da... Jer je samo Albanac, to je žrtva prvog. A to je bila prva žrtva i samo o njoj se priča. Kurti koristi celu ovu situaciju pa plaća one reklame da se vrti na onom velikom ekranu u Njujorku na Times Square. Evo, Times Square. Takozvana kosovska policija, a onda u toj reklami gura i simbole OVK, simbole UČK i to je sve u redu. E, upravo, to je ključna tema. Sad on pokušava da zloupotrebi ovu situaciju. Sad imamo vrtice na Times Square-u. Upravo sam želeo o tom isto da pričam. Koliko je to sad važno da se vrti na Times Square-u snima koji svi gledaju, ali ipak mi se čini da za sada nije uspela da se primi taj narativ. Za sada čujemo, imamo poprilično ujednačene stavove, što je dobro, ali je pitanje dok li će to biti, pošto često mi vidimo da se taj narativ promeni u trenu, da svi međunarodni faktori, a onda i međunarodna štampa po diktatu imaju slične naslove i onda idemo u jednom drugom pravcu. Zato je važno da budemo mudri i mislim da naše državno rukovodstvo je mudro. To ste lepo rekli. Kurti, kad je srušio briselski dijalog pre desetak dana, i Miroslav Lajčak i Jose Borelj i svi su iz Brisela rekli Kurti je kriv. Kako se ovo sad desilo što je Kurti napravio? Tako se ponovo smo se vratili na ono obe strane, ajmo za dijalog, ajmo za... Da, evo i ambasador Christopher Hill dao je izjavu povodom tragičnih događaja. Rekao je, to je jedan tragičan događaj i svi moramo da osudimo ubistvo člana kosovske policije. Naravno, uvek žalimo za gubitkom života, ali je važno da imamo na umu da moramo da nastavimo sa političkim procesom. Mislim da se odvijaju procesi kako da se dalje nastavi dijalog, rekao je Hill na javni debati promenjeno geopolitičko okruženje i izazovi međunarodnom pravnom poretku. Pa dobro, dijalog treba nastaviti, svakako. Ali kako razgovarati sa čovekom što je radio ovo? Pa, voditi rat do istrebljenja. Kurti bi to voleo, njemu rat fali. To je jedina politika koja njemu trenutno odgovara. On je samo mira i pomirenja mrza. Jedini koji ima benefit iz ove situacije. Nastavit ćemo ovaj razgovor kroz nekoliko minuta. Do tada slušamo savete našeg stalnog konsultanta i redovnog gosta, doktora Predraga Nenadića. Njegovi saveti se i dalje traže, pregledaju, ne zastarevaju i nemaju rok trajanja. Predlažem da odmah pogledamo snimak, pa da onda nastavimo. Evo, pojavi se snimak. Ministar unutrašnjih poslova u Prištini prikazuje jedan snimak gde je takozvane... Jedino Priština je realna. Znamo to iz Jugoslavije, iz istorije. Taj snimak na kome se ukazuje da je to Milan Radojičić, potpredsednik Srpske liste. Oni pokušavaju da to dovedu vezu sa Srpskom listom, da proglase za terorističku organizaciju, što Kurti već godinama najavljaju, i da im se zabrani izlazak na izbore i bilo kakvo političko delovanje. E sad, da vidimo taj snimak, vi ćete komentarisati, a onda ćemo vidjeti izjave i Dačića i Ljiljane Smajlović. Ajde. Evo, ovo je konak manastira Banjska, grupa naoružanih, uniformisanih ljudi sedi, evo jedan hramlje, jedan izlazi iz unutrašnjosti na vrata, govori se da je to Milan Radojičić, evo to su njegove noge, sad on telefonira, on ima neki šešir, takav šešir su nosili u onoj operaciji kod babe Abdića Medić i Legija nose ovakve
Šeširića. Tako da je to sve, čak i ovako je unije. Kako vam ove ljudi izgledaju? Pa ne znam ko su, neki nose maske, neki... Pa da, ali uopšte ne izgledaju kao da bilo šta pripremaju, bilo kakvu akciju. Oni sede tu. Oni tu sede, reklo bi se... Evo vidim Sunday Times. Na svim portalima u celom svetu su ove slike, stigle su do Times Square-a. Ne znam da li je režija spremila izjavu Ivice Dačića, koji je doveo u sumnju autentičnost ovog snimka. Ne znam ni kad je nastao ovaj snimak. Govori se da je ovdje i sneg. Iz zimskog perioda. Da je iz zimskog perioda. Možda je ovaj snimak autentičan, ali iz nekog potpuno drugog. Ne znamo ni gdje se ovo... Pa ne znamo ni gdje se. To se ne poklapa sa vremenskim prilikama i čak te operacije su bile noću, 3 sata, noć po mraku. 2.45 je... Dobro, ali trajalo je to do jutra. Albanski policajac. E sad... Poslušat ćemo, da, evo, uskoro ćemo dobiti i izjave i gospođe Smajlovića, pre svega gospodina Dačića o ovom spornom snimku. Evo, naše nadležne organizacije su analizirali ovaj snimak. Oni tačno znaju kad je ovo nastalo. Raspolažen bilo kakvim informacijama. Ono što je Ljilja rekla, a iz same te činjenice da je bio i sneg, onda je govorio da to nije očigledno snimak od tog dana. Da li je on na snimku ili ne, ja zaista ne znam. Ali se vratimo mi na početak. Čekajte. Jer mi govorimo sada o filharmoniji u Prištini. Ili govorimo o terorističkoj organizaciji OVK-a koja je oružjem iz šume došla na vlast napadajući i ubijajući srpske policajce. Čekajte, rat se ne vodi konfetama. Tači, šta je bio Tači? Pa šta je bio na kraju krajeva i Kurti? Oni su bili obrazlagači tog separatističkog pokreta. Kako vi mislite da su se Srbi branili svih ovih godina? Srbi su branili svoj integritet i svoje živote na Kosovu i Metohiji. Mi sada polazimo od toga da niko ne sme da se suprotstavi. Znate, ovo je sada, vi hoćete da kažete da je to legalna njihova sila, a sad niko drugi ne sme da se pojavi tamo. Evo, vidjeli smo izjavu Ivice Dačića. Analizira se ovaj snimak, kad je nastao snimak drona. Ima još neki snimak gdje ovi na uniformisan idu kroz neku... Najbolje je što su oni našli onu odštampanu ličnu kartu, navodno, Milana Radojčića. Čekaj, ma šta mislio o Milanu Radojčiću da bi on nosio tamo, ostavljao dokaze? Ne, ne, odštampana lična karta, taj dokument je... To ti treba za neku instituciju, ne da imaš kod sebe. Ne, taj argument je najbolji. Znači, ukoliko je planirana jedna ovakva operacija ili jedna ovakva akcija, svakako da u svim kolima u kojim ima naoružanje ostaviš po neku identifikaciju, za svaki slučaj da se zna. To odštampana lična karta, znači, ne lična karta koju mi inače nosimo. Šta je bilo sporno sa vozilima? E sad, mi ne znamo koje su čija vozila. Da su to samo ona dva kamiona? Naravno da znamo koja su čija, ona dva kamiona imaju oznake KFOR na svojim haubama. Naravno se zna čija su. Prištinski mediji svašta tvrde. Oni tvrde i da je KFOR dao oklopno vozilo. Evo, kažu teroristi iz Kosova koristili vozila MUP-a Srbije. Pa što su sva vozila registrovana u Republici Srbiji i vozila MUP-a? Pa od početka se pokušavala napraviti veza sa Državom Republikom Srbijom i sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Treća linija koja je ključna jeste Milana Radojčića ili Srpska lista. Znači, pokušava se na tri linije diskreditovati borba Srbije ili Srpskog naroda na opstanak na prostoru Kosova i Metohije. To je Srpska pravoslavna crkva, to je Država Republika Srbije i Srpska lista. E sad... I OVK više nije teroristi, nego su Srbi. Ne, oni su bili borci za slobodu, naravno. I oni su bili na početku od State Departmenta proglašeni kao borci za slobodu, kao demokratska organizacija. Mislim, mogli bi malo se vratiti nazad, počitaju svoje dokumenta. Da, humanitarna dokumenta. Počitaju svoje dokumenta pa videli kakva je bila organizacija UČK. Kako su oni kvalifikovali? Ne mi. Naravno da smo i mi, ali čisto s obzirom da sad su oni borci za slobodu. A sad se pokušava stvoriti po tri ove linije. Videli smo, britanska linija pokušava Srpsku pravoslavnu crkvu da diskredituje i da stvori tu liniju. Da je Srpska pravoslavna crkva u stvari... Britanci najavljuju borbu, kaže, ne možemo protiv Srba
da izvedemo operaciju na Balkanu ako se obračunamo prvo sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Mi vidjet ćemo kakve akcije će sve da se rade. To rastrebljavanje, Srbima otimanje crkava, kao što je bio pokušao u Crnoj Gori. Pa posle ovoga Kurti može da upadne u bilo koji manastir na severu Kosova, kaže mi tražimo oružje. Ko će ga spreći? Droga, oružje, ko zna šta. A da imamo šta je rekao Ljiljana Smajlović. Išljamo nagla zajedno. Ja sam danas videla, evo ovo bih voljela da mi neko objasni. Ja sam danas videla snimke čoveka za kog ne znam da li je Radojičić, je li? Da, vi sad govorite, dakle, evo to je ovo što sam... Da, pričamo onome što se danas dešavalo, što smo danas sad. Znači, ja sam vidjela snimke naoružanih ljudi u po bela dana, koji su valjda snimani iz drona. Nama je rečeno da je izgovor za intervenciju za tih 460 policajaca bio taj, to je bila, ja mislim, Kurtijeva izjava, da su oni u pola tri ujutro saznali da su Srbi postavili dva kamiona. Moj utisak, osim ako ja nešto ne razumem... U pola tri je noć. Noć. Ovde su, znači... Čak se vidi i sneg tamo. Ovde se čini da je neko iz drona prethodnog dana snimao ljude koji su bili u Banjskoj i odlučio da pod izgovorom tog blokade puta interveniše noću sa 460 pripadnika policije. Meni je to jako neobično i neobjašnjiv mi je taj detalj. Znate li... Evo, gospođa Smajlović kaže kako to izgleda kao da je, s obzirom da je sam Kurti rekao da se čitava akcija odvijala negde oko 3 sata noću, da je prvo što na ovom snimku nije jasno kako onda možemo videti da je ovo usnimljeno usred bela dana. Pa se postavlja pitanje od kada datira ovaj snimak? Da li od nekog ranijeg perioda ili od nekoliko dana pre? Evo, vi u informaciju se niste bavili autentično se ovog snimka. Nismo se bavili. Zašto na prvo? Da, mislim, postoje mediji koji veruju Kurtiju na prvu loptu. Evo, ima. Kaže, kontroverzni biznismen sa Vučićevom zaštitom. Sećate onoga, onaj crni Audi pun oružija sa BG tablama koji se tako našao, gde su zaplenili taj svečlje što je ovi objavio. Postoje mediji koji veruju na prvu reč, pa tada pa nisu setili. Nisu setili pa su sada setili. Znači, on je kad je došao, prešao administrativni prelaz na alternativni način, on je tražio da mu Kurti očita ličnu kartu. I da mu vrati kopiju. I da mu oštampa ličnu kartu očitanu. I verovatno je lična karta kod Radojičića. A Kurti mu je samo očita ličnu kartu. A onda se pojavljuju, navodno, i kako neki mediji istog Radojičića pišu mu na telefon, pa se onda postavlja pitanje da li je telefon kod njega, da oni u stvari negde nisu... A onda kažu da je ranjen, da se nalazi na VMA, da teško hoda, da je prostrane. U ovako je poplavi dezinformacija. U više bolnica je, nije samo VMA. I u Novom Pazaru ima Novi. I u Novom Pazaru, Kraljevu i VMA. Ali u ovakvoj poplavi dezinformacija... A što je Niški klinički centar izostavljen iz ove priče? Možda i u Nišu. Možda i u Nišu. Pa onda je vjerojatno tamo. Sigurno u Nišu kad su ovi iz OVK došli na VMA. A on se krije u Nišu. Ovo je jako ozbiljno, izvini sam, neću dugo. Ovo je jako ozbiljno zato što je Kurti probao da proglasi za terorističke organizacije i ono što je on nazvao civilnom odbranom i koja je beše druga ona tamo organizacija, za koju je posle Petar Petković rekao da su fantomske. Ne postoje. Ne, prvo, vlada Kosova izdržava te organizacije. Ali to nije srpsko, to ne postoje. To je Kurtijeva organizacija. E, ali na krilima toga... A on je dao izjavu da jednom od tih jedinica komanduje Danilo Vučić, a drugom Andrej Vučić. Sećamo se, pre godinu dve je rekao... Pa te poplava dezinformacija služi da bi svetski mediji imali na šta da se nakače, koji neće proveriti. Prosto glad za incidentama, evo, novinar... Nije, ta fabrika laži, očigledno, ima nekog sistema. Smrt se uvozi, to ako nema u državi, onda ide iz regiona, ako nema u regionu, ide se šire, jer to privlači... Nešto znači, srpska smrt ne znači... I sad, ovo
ovo je odličan clickbait, znači desila se tragedija, imamo smrt, pa ne jednog lica, imamo više lica, privlači se. E sad tu ide poplava dezinformacija koja bi mogla naštete Republici Srbiji, Srbima. Pogotovo to visoki funkcioner, svako će da klikne da vidi. Da vidi šta se desilo. Međunarodni mediji, naravno, ne udube se dovoljno, niti žele, niti imaju vremena, brzo je vreme. Nego samo se copy-paste-uje, ko je šta pročitao, izbaci. Ozbiljni, koje sam ja naveo na početku da ne ponavljam, koje sam pregledao, bili su poprilično uzdržani, ali ima mnogo onih koji ne bave se toliko dubinski, nego copy-paste i to ide. Ali čemu to služi? Znači, tri pravca delovanja. Jedan pravac delovanja, i tu vidimo, to je napad na Srpsku pravoslavnu crkvu, da bi se ona diskreditovala u borbi za Srbe na prostoru Kosova i Metohije i u opstanku srpske kulturne baštine i svega onoga što je na prostoru Kosova i Metohije. Drugi pravac je napad na srpsku državu. Videli smo odakle ide i pravac. Znači, Kurti je po sat vremena rekao Srbija, Beograd, Aleksandar Vučić su krivi, je li tako? Nema istrage, nema da vidimo šta se desilo, znamo, znači kako je to moguće. Nije, kao Vučić napao Kosovo. Vučić poslao specijalne jedinice da dignu ustanak, ne znam. I imamo treći pravac, imamo treći pravac na Srpsku listu. Znači, tri pravca napada koja služe da bi se diskreditovala borba Srba za opstanak na prostoru Kosova i Metohije. To je sada vrlo jasno, evidentno, i ti pravci se vide svakako evidentno i jasno. Da, bez obzira na to što Kurti već više od godinu dana govori kako treba preispitati sve ikada potpisane sporazume, kako nikada nije pristao da uopšte obavi bilo kakav razgovor sa predstavnicima Srpske liste, a podsjećanje radi, oni su legalno i legitimno izabrani predstavnici Srba sa Kosova i Metohije. I između ostalog rekao je da treba preispitati sve sporazume i gde je najvažniji onaj moment o zajednici srpskih opština koju komentariše kao mrtvo slovo na papiru. Pa se onda opet postavlja pitanje šta smo mi mogli da očekujemo od takvog čoveka. Njemu biografije mu fali mu ovaj moment. Fali mu ovaj moment da može... Njemu je ovo trebalo i mi smo to govorili, analizirali i mislim da je naše državno rukovodstvo mudro to govorilo u međunarodnoj zajednici i međunarodnim medijima. Zato mislim da su ovi ozbiljni međunarodni mediji postali udruženi. Dobra, ovo je vešta obaveštajna igra koja je trebalo da sruši ofanzivnu srpsku politiku koja daje rezultate. Mi smo došli do situacije da kakve takve sankcije, ali prvi put imamo nešto ovo što... Nema sankcija, nemoj mi se lagati. Dobro, makar nek se zovu tako. Ma ne zovu ih ni sankcije, kaznene mere. I negativan signal, i negativan glas, i negativna poruka iz Brisela, iz Vašingtona je nama nešto novo. Pa mi nikad to nismo imali. Jer mi prvo nijanse smo dobili, to je velika. Znači mi do sad nikad to nismo imali. Ono što smo se vratili na stari narativ posle ovoga što se desilo... To je problem. Posle onoga Kurti je kriv posle Brisela, opet smo se vratili na dve strane. Obe strane, jeste. Pa tako? I opet... Ne, nije više dve strane, samo Srbi su krivi kao 40 godina. Posle ovoga smo se ponovno vratili na dve strane. Obe strane... Da se uzdrže, da ispitamo, nemamo još uvek da su Srbi krivi, što je pozitivno, ali s druge strane nemamo više ni da je Kurti krivi, nemamo više onu situaciju da je evidentno da je Kurti u stvari odgovoran za ceo problem na prostoru Kosova i Metohije, što su činjenice i njemu je ovo odgovaralo, kao što si Kruna lepo postavila pitanje, njemu to fali. Njemu to treba i on više nije imao ni jednu kartu u kavu. Nema borbe protiv korupcije, nema borbe protiv kriminala, nema ekonomsko osnaživanje Kosova. Narušio međunarodnu poziciju te takozvane lažne države i šta je njemu ostalo nego da započne jedan incident. Njemu čak i Haradina i zamerao što je narušio odnos s Amerikom. Pa ne, svi su mu zamerali, ali mu nisu zamerali što sprovodi politiku. Nisu mu zamerali što sprovodi politiku protjerivanja Srba. Njemu su zamerali samo što je narušio odnose ne sa Briselom. I ovdje je Brisel u Vašington i to je ono što su mu zamerili. A mi ono što je meni Kurti rekao. Kurti je meni rekao ovako. Kaže, pomirite se s Amerikom i prihvatite svoju politiku kao američku i nemate problema s nama. Da nam bude zajednička politika američka pomirenja. Samo to. Ovdje samo što je Kurtiju dozvoljeno da radi tu svoju navodnu istragu i što je svaki Srbin sada ugrožen. Jer svako može da bude uhapšen, ubije i dohapsi. I do sad je hapsio po nekim optužnicama od pre 20 godina, a sad kad je dobio dozvolu i kada bude tražio svaki trag lažni, naravno, da pronađe nešto što može. Nekog ko može da kaže, da vidi nekog, da je video nekog pored nekog automobila koje se može dovezati u vezu sa ovim
incidentom, može biti uhapšen. To znači da svi Srbi trenutno koji su, da kažemo, sposobni fizički da pruže bilo kakav otpor su legitimne mete, a videli smo kako izgleda kada neko od njih bude uhapšen. Pa videli smo, to ne sprovode se nikakva pravila. Ne zna se gde su uhapšeni. Nema se kako se čuvaju. Ma kakav poziv Tolića, ovoga Tolića, Vladimira Tolića, on je ranjen u nogu, u bolnici je, u Prištini, sprovili su ga u kolima hitne pomoći sa lisicama na rukama i ovaj albanski policajac koji ga čuva. Pa gde će da pobegne iz hitne pomoći? Čovjek ranjen. Gde će da odbog? Da, u noge ranjen. U noge. I njemu je određen pritvor ekspresno 30 dana. Čovjek u bolnici. Evo, sačekat ćemo svakako još 24 ili 48 sati da dobijemo i zvanično saopštenje. Institucije će se svakako oglasiti. A vama hvala što ste bili sa nama ovoga jutra.